Ja kad sam stupio u ove neke vode, tako da kažem, to su za mene bile kratkoročne vode, znači neki potočići koji su se možda tek počeli da se kređu, ali evo tako, igrom slučaja, malo po malo, znači stvarali smo ovo što smo stvarali, ljudi su to sve prepoznali i ostali smo 15 godina. Gradonačelnik Vasić je na poslednjim izborima rekao da je kada neko pobedi posle 3-4 puta apsolutno čudo. Može li se to dešavati i u budućnosti? Što da ne, što da ne. Mislim, čuda se dešavaju. To je bilo kao neko čudo, pa sad idemo dalje, imamo još za godinu dana opet izbore. Ja mislim da ćemo i sledeće izbore da pobedimo i da nastavimo dalje. I tih 20 godina onda ćemo opet na jedan način da proslavimo.